Od 21. juna Beograd je domaćin Evropskog juniorskog prvenstva u sinhronom plivanju. Takmičenja se završavaju danas. A kako je bilo, kako je naša reprezentacija prošla i kako su zadovoljni ovim prvenstvom, reći će nam Iva Popović, koja je predsjednica Saveza za sinhrono plivanje Srbije. Dobro jutro. I dve reprezentativke su ovde kod nas u gostima. U pitanju je Katarina Lazarević i Ivana Jeptović. Dobro jutro, dobrodošle. Sada ne možemo da vas vidimo, nemamo neki improvizovani bazen, ne bili vas videli kako bi to izgledalo ovako uživo, ali ćemo imati prilike naravno da snimke vidimo tokom razgovora. Od 21. je krenulo prvenstvo, Iva. Šta smo uradili? Kako smo zadovoljni? Jeste krenulo prvenstvo. Znači, naša reprezentacija je nastupala u disciplini solo double i team. Nažalost, nismo prošli u finala jer prvi 12 ekipa ulazi u finala, ali mi smo vrlo sretni da smo bile u timu 13. I juče smo nastupale kao predtakmičarke. To je, mislim, jako veliki rezultat za Srbiju u ovom sportu. Pošto su tu zakucana, mi kažemo, zakucana prvih 3-4 mesta. Rusija je broj 1, Ukrajina je broj 2. Na trećem, četvrtom mestu se bore Italija, Španija, Grčka. Tako da, mnogo mi moramo da treniramo da bi došli u tih prvih 5. Tako da, 13. mesto za Srbiju je više nego izvanredno i ove devojke su napravile stvarno neverovatan uspeh. Evo sad možemo da vidimo i snimke, da vidimo kako to izgleda. Ali ovo sa upravo ovog takmičenja ili ovo neko jeste? Jeste. To je sa discipline tim, to je posle ceremonije otvaranja. Bazen je divan, ambijent je fenomenalan, ta šmajdan, otvoren bazen, vreme nas je poslužilo, tako da... Organizacija takmičenja, sve je bilo u redu, jel? Sve je bilo kako treba, da, sve je bilo divno, tako da mogu danas, evo sad u 10 počinje finale discipline solo, ali pozivam sve Beograđane da dođu večeras od 18 časova, počinje finale discipline kombinacija, to je vrlo atraktivno za gledanje, jer je ovako timska disciplina, i onako malo su tematski sastavi, tako da, ne znam, na primjer, Britanke izlaze na temu James Bonda i tako dalje i tako dalje. Opa, to će biti baš lepo, tako da svakako bi Beograđani mogli da dođu na Tašmajdan i da vide kako to sve izgleda. Jako atraktivan sport, to je ono što mogu da kažem, i mislim da ne postoji osoba koja ne želi da vidi sinhrono plivanje, ali evo da pitamo i vas dve, kako ste se odlučile da krenete sa sinhronim plivanjem? Evo, Katarina, ti reci za početak. Verovatno i zbog toga, zato što prvo me je privuklo to kako sve izgleda, kako sve oni zapravo to izvode i to. I onda sam rešila da probam i ja, i na prvom treningu sam već oduševila i ostala u tom sportu. I koliko godina? Ovo je 7. godina. Hvala lepo, Irina, a ti? Osmogodina. I isto sam kao Kaća bila fascinirana ovim sportom i odlučila se da je prosto to nešto što mi leži i nastavila se bavim time i dogurala do ovde. Da li svako može da se bavi sinhronim plivanjem? Da li mora da se imaju neke određene, kako bih rekla, prepozicije da biste mogli da postanete dobra sinhrona plivačica ili to može stvarno svako? Pa nema uopšte nikakvih pravila što se tiče toga. Bitno je samo da se zna da se pliva. Ostalo se sve postiže u stvari trudom i radom i voljom, naravno. Svi mogu da postignu ovo samo ako žele to stvarno. A koliko treba da se trenira? Treba puno, dugo, da, dnevno, više sati? Naravno. Kako izgleda? Da, pa zahteva i dosta odricanja, dosta je uložen naporni. Naporno treniramo i veliki trud je uložen u ovo i više sati dnevno treninga do 5-6 odjednom sa pauzama i do 10-11 sati budemo u vodi. Nisu najbitnije stvari rekla, iz čega se sastoji sinhrono plivanje? Pored tih treninga u vodi, one igraju balet, one rade gimnastiku, one rade akrobatiku. Evo, na primer, ova ovde mlada dama pored mene, inače služi u timu, nju izbacuju tamo na onih platformama, ona je ona koja leti u vis, da, i skače. Tako da, svaka ona ima svoju neku ulogu u timu i sve to, mislim, to je kombinacija više sportova. Da, to je jedan od, mislim, jedan u stvari posle Pekinga proglašen najtežim sportom u konkurenciji svih sportova, a pritom je čisto ženski sport. Zatim,
posle Rija su rekli da je jedno izvođenje sastava u sinhronom plivanju jednako kao da trčite 400 metara atletiku, ali bez disanja. Tako da vrlo je teško i njihovi trenizmi su vrlo naporni. Na sve to idu divni kostimi, ide šminka. Tako da... Vodootpadna šminka, pretpostavljam? Da, naravno. Da? Da. A da li imaju sve što im je potrebno? Da li su naši bazeni odgovarajući, da tako kažem, za njihove treninge? Da li one mogu da postignu, eto, samim tim što im pružamo ovde, da postignu te lepe rezultate koje postižu ove koje su prve? Jeste, pa naravno, mislim, imamo jako puno bazena, da. Nažalost, jedini Itaš Majdan je taj koji ispunjava uslove za organizaciju jednog većeg takmičenja i to samo do juniorske kategorije. Nama dubina bazena je minimum 3,5 metra, Itaš Majdan je 5 metara i mi... Šmajdan je nama savršen za sve, tako da sve do sada smo organizovali tamo. Što se tiče termina, naravno uvek kuburimo sa time kao i svi vodeni sportovi, ali tu je Republički zavod za sport, gore mi treniramo, tu nam je gore, nam je baza, sve ostalo što nam treba, idemo na pripreme, idemo u Bečej, tako da eto, snalazimo se koliko možemo u skladu sa svim našim uslovima i sve to. I da vas pitam, Katarina i Irina, kako je bilo tokom ovih, evo, 4 dana, jeli? Kakvo je iskustvo? Da li je bilo treme? Kako je bilo u susretu sa drugim reprezentacijama? Tu je više od 20 drugih reprezentacija, ali tako, strani? Da. Pa, jako lepo iskustvo, pre svega. Bilo je pozitivne treme, naravno. I lepo, jednostavno sve je bilo onako na svetskom nivou i sve te ekipe što smo videli. Jednostavno, prvi put smo se susreli, makar ja prvi put sam ih uživo videla kako to sve izgleda. Meni je, na primjer, ovo prvo neko veće takmičenje. I bilo je jako lepo. A za tebe? Ko te impresionirao najviše, da kažem, eto tako? Rusija, naravno. Ruskinje? Da. I bilo je, naravno, treme i sve. Svi smo bili onako složni, baš smo bili kao ekipa. Bodrile smo jedno drugo, što je, naravno, najbitnije. Niko ni na koga nije vikao, niti ništa slično. Svi smo se lepo slagali. Naravno, i svi smo se baš lepo slagali. Bila je baš lepa atmosfera i sve. Dolazi do nekih grešaka nekada koje uspete nekako da prikrijete, da se ne vide? Niste to sad trebali da je pitate. Juče je plakala. Juče je plakala. Ja se izvinjavam, nisam znala za to. Juče smo je tešili, da. Normalno je li da uvek postoji u takvom sportu, kao na primjer i glumci kada izađu na daske koje život znače, postoji improvizacija ponekad. To pretpostavljam da postoji i ovde. Da, samo što to kod nas ne smije, to možda za publiku bude improvizacija, ali za sudije ne bude. Oni to vide, imaju oko, neverovatno. Tako da, juče smo imali ovako malo, da mi ja pitam šta je bilo, pa skliznula mi je noga. Uvek može da se desi to. Najbitnije je da posle toga se samo nastavi kao da ništa se nije desilo. Da li ste neke nove pokrete videle, ako se kaže pokrete, evo ja se izvinjavam ako grešim sada, kod drugih reprezentacija, nešto što niste do sada vi radile? Da li postoji eto kod Ruskinja konkretno nešto drugačije? Pa one generalno imaju baš dobre one platforme koje radimo, one izbače što vi vidite, što je recimo najlepše što publika može da vidi, njima je to verovatno najinteresantnije, to smo videli, ali uglavnom je sve isto, mislim, samo težina je drugačija, one to baš dobro izvode i teške kombinacije i teže pokrete, ali sve je uglavnom to isto na neki način. Učestvujete na svetskom prvenstvu, tako u julu? Da, jeste. U julu smo u Budipešti, nastupamo u disciplini solo i dubl i želim vam puno sreće. Hvala vam što ste jutros bile kod nas. Dve reprezentativke u sinhronom plivanju, zajedno sa predsjednicom Saveza za sinhrono plivanje Ivom Popović, bile su naše gošće. Pozivamo vas da idete danas, da odete na Itaš Majdan i da pogledate kako uživo izgleda kada reprezentacija u sinhronom plivanju pokazuje svoje tačke, da tako kažem, kada sinhrono plivaju. Jako atraktivan i jako lep sport. Od 18 sati na Itaš Majdanu možete otići i vidjeti kako to sve izgleda. A sada bacamo pogled na beogradski